Danas je finalni dan gitarijade. Mi smo na Kraljevici, pored bazena. Evo njih dvoje. Naravno, hranim ih. I Kikica je tamo. Ne znam zašto Moli nije pošla. Ona nekad bude zaustavljena od strane drugih pasa, pa iz straha se vrati. Ajde jedi, Kiki. Lepo, babi. Hoćemo poslije na tamo vidjeti. Vidi, babi. Ne ništa da se snađe da je. Bila da je. A ti zelene nešto je. Ljubavi. Nije pretoplo, super je vremen. Mi smo odavno izlazili u ovom smislu da se šetamo svi. Obično ga izvodim posebno u nekom okruženju koje mu je poznato, to je preko puta zgrade. I tu postojimo jedno pola sata, ono bavi sve svoje fiziološke dužnosti, obaveze i to je to. Bile su velike omorine, ti nismo nešto zajedno odlazili na duže staze. Sad smo evo prvi put, a i lep je dan. Nema puno vlage u vazduhu. Sunce jeste da greje, ali je prelepo. Da vidimo ove, oni su pojeli. Ne znam kako je ovaj telefon, treba da okrenem da bi kamera bila dobra. Bobi mi je svo vreme na vidiku. Što je bilo, što ne jedeš? A? Što ne jedeš, srce moje? A? Što ne jedeš, ljubavi? Hajde. Nego mi pobija, nikad ne smijem dugo da ostavim samog. Češ i ti, Nikice, još malo? Jao, da. Ajde, ajde još malo. Ajde. Nisi pobija. A vidi ti meni, jel uživaš srce moje? Hm? Je lepo ovde? Što je dobro. Moli! Naši prijatelji. Pravica.
A nikoga nema. Dobro, do duše. Jeste 3 sata. Kiki jede. A mi okrenula buzu. Reci, Bobi, frajeru. Srce moje, juče ono meni napunilo 3 godine. A ništa nisam radio u životu, nisam imao ženku. Mi tražimo za Bobo ženku. Srce moje. Je tako, Bobo? Je Nikica tvoja? Gde si ti, Niki? Gde si? Jeste se vi najeli? Ajde da skupljamo onda ove posudice i da krećemo mi dalje. Jeste, ispraznila je. Izvini. Ću da naučim tu kameru. Gde je i šta je. Svako ima svoje ime, evo. Bilo je prskanje iz aviona, međutim, protiv komaraca, međutim, ko je osetljiv i ko ga nađu, nađu i ko je preživao, oni baš dođu kod nas. Mi smo spremljeni, samo da vidim jel je sve tu. Ok. Ajmo malo negde još. Opa! Ajde! Ajmo na gore. Ajmo na gore. Gde beše možemo ovde da prođemo. Vidimo Stasa. Znam da bi ti sad, evo ga. A ti bi dole. Ajaj. Prvo na rame. Da vidimo bazen. Je li tamo divno? A, Bobi. Šta ti radiš? Šta ti radiš, Bobi? Hoćeš da siđeš? Evo ga. Ajde. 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 Ajde ako hoćeš. Ovo je silazak. Ajde. Ćao, Bobice moj mili. Nećemo tu, idemo ovde kao i svo društvo. Aha, čekaj da ti namestim, ajde da se snimaš. Da ti namestim to tvoje, čekaj. Nije dobro. Nije dobro, sad moram celo ovako. Čekaj. Koji ti je bilo ovako? Nema ljudne. Ne smijem da te pustim samo. Iha. Ovo je Bobi. Bobi, Bobi, Bobi. Tako, ova, Bobi se dočekao od trave. Bobi se dočekao od trave. Ali mi idemo ovde. Ah, tako. Idemo, ajde sad, aj sad, frajeru. Idemo mi, aaa, žedan je,
sad ćemo da mu nađemo neku travicu. Društvo pozdravlja. Čekajte da vidim šta bi mogla. Tako. Ajde, ćao društvu. Idemo mi dalje. Malo se umorio i babice.